jaka, laka je ako ispadne iz takta. Tada ostaje sama da se bori za ono što voli, ono što joj život čini srećnim. Tada shvata da je ono pravo u onome što ostavljaš za druge, u tome kako pružaš ljubav. A ja sam tebe stvarno volio, druže, Ljudi se trude da od života uzmu najbolje, ponekad zaborave da je potrebno i sebe davati. Slično tako nesebično kako se i nama sam život daruje. Ako na stazi života potrčiš i padneš, podigni se, očisti prašinu s lica. Ne beži, jer ne gubi onaj što pada, već onaj ko ostaje da leži. Da li u drugom životu ja sreću tebe, druže, ili su to samo zemaljske priče duže? Da li me lažu da gore srećan si, druže, da mogu glas da čujem ti? Ne mariš za ljubav, ne mariš za suze, ne mariš za druge, ne mariš za ljude koji su tu za tebe uvek kada teško je, da te podrže i pruže ti ruku spasa. Sve postaje farsa kada misliš da sve možeš sam, da je dan ko dan, da je san ko san. Sanjaš o nekom izgubljenom raju gde svako ima prava na sve, ali to nestaje poput reptaja oka. Pukneš prstima i više nemate, samo tamna silueta koja šeta se po mraku. Na trenutak sve je mirno, a onda začuje se jauk. Krici ljudi nestaju i gube se u plaču. Hiljade senki poznaćena kočija prate anđela do kraja. Zemlja upija su bol, tron je prazan, jer tebe više nema. Sada ostaje samo nada da čuću ti glas koji govori da si srećan, da si pronašao spas, da se nekad pomoliš za nas. Nadam se da ti je lepo u zagrljaju anđela, dobro te čuvaju to sada. Svestan sam od tebe nas deli samo par oblaka, ali znaj zauvek si u našim srcima. Ne vidim nikakvu utehu u tome što ću nadživeti prijatelja i ostati samo spomenik prošlih vremena. Pobedit ćemo setu, znam da srećemo se nekada, ali čuva jedno mesto za mene u tom prelepome svetu. Da li u drugom životu ja sreću tebe, druže, ili su to samo zemaljske priče duže? Da li me lažu da gore srećan si,